U razgovoru sa organizatorima ove manifestacije saznali smo da oni već duže vremena prate pirotsku peglanu kobasicu, ali ove godine, ne znam, tako su se kockice složile i pozvali su nas da učestvujemo na ovo takmičenje. Sama pobeda me izuzetno iznenadila, s obzirom kada smo videli iz konkurencije su ispala 4 proizvoda koja nisu pošla mikrobiološku analizu. Iskreno nisam to očekivao, mi smo svi svesni kvaliteta svoje kobasice, svi smo svesni kakav proizvod pravimo, ali pobedu iskreno nisam očekivao. Kažete mi sada, kakva je bila prezentacija? Imali ste jedan deo gde ste predstavljali sam proizvod, ali u drugom delu i grad iz kog dolazite? Pa, prezentacija sama je trajala nekih 67 minuta da je bilo ukupno. Od toga smo imali ranije snimljeni materijal, između ostalog tu je dosta pomogao predsednik udruženja proizvođača Marijan Savić, koji je dao svoj doprinos snimanjem kratke priče o pirotskoj peglanoj kobasici i ono, iznoseći neke elemente iz elaborata koji se trenutno izrađuje vezan za pirotsku peglanu kobasicu. Onda sam imao ja neki svoj materijal koji sam ja nešto snimio, neke svoje prezentacije, slike iz arhive, predstavljanje sajma. Naravno, posvetio sam pažnju i predstavljanju dosadašnjih pobednika, ne samo da sva slava spadne na moje pleća. Onda je bila po meni neka obaveza da tih 20 minuta koje sam radio prezentaciju grada Pirota, da je to ono što bi trebalo istaći pre svega. Oni su, na primjer, bili zaprepašćeni, jer oni geografski znaju gde je Srbija, za Pirot maltene niko od njih nije ni čuo, osim po tome što su mene pozvali na to takmičenje i po našem proizvodu. Kada su videli staze samo za pešačićenje na Staroj planini, vodopade, kanjone reka, što Jerme, što Visočice, oni su ostali zaprepašćeni. I sama prezentacija, znači nije bila to samo prezentacija mog proizvoda i moje kobasice, nego našeg rada, rada pre svega udruženja, rada turističke organizacije, organizovanje sajma, pa tek onda na kraju moj rad.